U porodilištu nekoliko puta sam obavila venčanje i ne mogu da vam prepričam taj događaj i to uzbuđenje. Nju očekuju tamo u sali za porođenje, je puko vodenjak, ona samo što se nije porodila, a eto odlučili baš tada da se uzmu. Imali smo situaciju da je jedna pegla za kosu zaboravljena, da je nastala totalna drama, da je mlada rekla mami, pa kako si mogla da mi zaboraviš peglu za kosu, pa znaš da ne mogu da se to sve i na kraju taksi, pa dok smo stigli, uglavnom izašla je spremna za venčanje. Devojka je bila već u poodmakloj trudnoći, veliki stomak, i kada sam pitala njega, Dušana ili ne mogu da se setim imena, hoćete li da sklopite brak sa Sanjom, recimo, on je okrenuo se i rekao, molim vas, dodajte mi telefon. I sada ja gledam onako zgranuta, ne znam šta se događa. I on uzima, neko mu dodaje telefon i on pita, mama, da li mogu danas da se venčam? Aha, ne mogu danas. Sledeće subote, dobro, hvala ti, i vraća telefon. Mi svi, samo što se nismo srušili, naravno to je bila njegova šala. Imali smo jedno mladoženje koje je onako bio, da kažemo, solidno pijen, odnosno dobro se držao, ali onda jednog trenutka, oko 7 sati, je počeo lagano da silazi ispod stola, mi smo ga tako pokušali da ga vratimo u normalu i u pola osam, kad je već postalo dramatično, mi smo ga odveli u posebnu sobu i rekli sad možda popiješ dve vode od po litar, zato što to mora da sečeš tortu za sat vremena. A onda je on rekao, pa dobro, sad tu on je rekao malo sarađivao, malo nije sarađivao, i onda je na kraju rekao, s obzirom smo bili, da kažem, slične konstitucije i donekle ličili, onda je rekao, pa evo, Aco menadžer će, on ima kako se zove, malo liči na mene, samo neko buče sako i lagano se opustio, onda smo ga mi tu opet tapkali, na kraju on popio te dve litre vode i nekako je uspeo da iseče tu tortu, posle opet došao na rehabilitaciju gore kad su prošle slike i da kažemo taj oficijalni deo. Dođu u restoran i sad njoj nešto nije jasno, vidi ona tu dosta svojih prijatelja, zašto li ih je toliko pozvao za rođendan mog brata, ali dobro, čuti sve dok se ja nisam pojavila. Kad me je videla sa knjigom, onda je skočila, rekao, sad će meni da nalupa šamare. I onda je počela da plače od sreće i rekla je, jao, pa svi ste znali, samo ja nisam znala da se udajem. Imali smo čak jednu tatu koju je oko 9 uveče, tako da je već prošla torta, sve ono. Tata je samo sa parkinga došao sa kumom i ne znam nijas kim se, koje to sve bio, i svi su imali nekih po 20 tanjira u ruci. I oni su krenuli u restoran. Ja sam izašao i rekao, ja se izvinjam, mislim, tanjiri nisu naše, dakle sad, ne, to su mi doneli samo da ih mi polupamo, sve će to biti okej. Ja sam rekao, čekaj, znam, plan, neće niko da lupa ovde tanjiri. Vidite kako, oni znaju da se šale kada su napravili ovde ovo isto scenu, devojka je utrčala na sred venčanja sa velikim stomakom, kao šta, mene nećeš da ženiš, i tako. Jednom prilikom smo imali mladu i mladoženju koji su bili iz Lajkovca. I oni kad su došli kod nas, oni su izvadili svesku i rekli su, vi ste nam 45. restoran koji smo mi pogledali. Događalo mi se da me zamole, a ja uvek nekako hoću da im ispunim svaku želju. Jel možemo da sakrijemo mladu, i onda oni dođu tamo u tu predsalu i nema mlade, pa počinje, znate, počinje frka, kako nema mlade. I onda se ona pojavi iz neke sporedne prostorije i tako. Svadba koja je najduže trajala, pa mislim, imali smo tu do jutra, kao što i svi imamo, naravno da posle 12 je ostao taj manji sastav uz 4 tamburaša koji su doveli iz neke kafane, ne znam nije odakle, putovali su 2 sata, čekali su i 2 sata i na kraju kad su došli nisu ih pustili 5-6 sati. I to je to, manji sastav bio 15-ak ljudi, oni su do 7 ujutru zatvorili, poljubili se i vjerojatno posle otišli na doručak i kući na spavanje.